Cucița. Da, da. Sad ću guzo da ti pustim filmove. Odlični. Odlični. E, sad ću da se malo skrasim. Ja. Gde ćeš bre sada? Gde ćeš bre sada? Jao, mačak, vrti se gore, vrti se dole. Sve ti je to isto za jebancije. Okej. Okay. Jao, krevetac, rođen. Ćao. Ćao, srice.